Zdravo svima, ja sam Violeta Petrović, učitelj minimal jogi. Ja se sa jogom upoznajem 2010. godine i to je bilo vraćajući se s posla kući, u prolazu na nekim vratima sam videla da piše joga i pošto sam po prirodi znatiželjna, htjela sam da vidim kako to izgleda i šta je joga. Inače sam se do tada bavila fitnessom. I ja mogu da kažem da moje prvo upoznavanje sa jogom nije bila ljubav na prvi dodir. Naprotiv, bilo mi je onako teško da sedim u tom položaju za meditaciju i negde kao nije bio taj osjećaj posle časa kao posle fitnessa, čak mi se dešavalo posle časa da trčim po naselju kao to meni treba. I kroz nekih godinu dana, ne baš redovnog posećivanja časova, ja osjećam negde, osvešćujem tu dublju promenu u meni, da sam prosto mirnija i da negde sam na pravom putu da dođem do sebe, do onog šta ja stvarno želim da živim. I posle par godina kreće moje dete, starija ćerka, koja tada ima 13 godina, isto na jogu. Ja sam imala jako težak razvod, gde su negdje i moja deca to osetila, tako da mogu da kažem da je i meni i njoj joga pokazala pravi put. To je stvarno bio i kod nje jako dobar period, jer je prosto bila samopouzdanija i dosta je krenula i da čita i svašta nešto. Imam još jednu ćerku mlađu, ona je tada pronašla ljubav u tenisu. Odlaskom učitelja, kod koga sam ja vežbala 9 godina Satyananda jogu i samo sam znala za nju, ja ne znam gde sam, šta sam, kod koga ću, kako ću, i negde se pojavila ta želja da radim više, da radim prosto i dublje, i znala sam odmah, sam osetila kod koga ne želim da idem, mislim kome ne želim da posvetim svoje vreme, a za Surju sam saznala preko Nevene, Anine sestre, i svidao mi se prvo što me privuklo, to je bio naziv minimal joga, ali ja sam nekako u životu neka minimal svaštarica, svašta nešto pomalo volim. I odlazim na otvorena vrata, njih se i dan danas sećam. Sećam se tačno kako su učitelji bili obučeni. Mihajlo, klasika, ne znam da li je još uvek skroz u crno, Ana je imala dugu suknju i Dunja je imala one široke pantalone i ne znam, na početku stvarno nisam bila sigurna da li stvarno je to, ali negde me to opet vuklo. Ja ne mogu na racionalnom negde nivou da objasnim otkud kod mene joga, ja sam stvarno imala neke nevidljive pomagače, evo i dan danas posle 15 godina. Tako da, eto, izabrala sam njih, prosto su mi se dopala i ta otvorena vrata i ta priča. I prvih mesec dana, Boga mi, bilo je onako dosta otpora, ja nisam razumela njih šta pričaju, prosto sever i jug Indije, razlikuju se ti nazivi asana, ja Bože, ništa ne razumem, ali Ana je tu negde kod mene presudila, ona je bila na početku prisutna, Dunja se malo kasnije uključila, gde sam ja njoj verovala, njena energija mi se dopala, ja sam svaku njenu reč upijala. Zaista sam mnogo naučila, Mihajlo stalno naglašavanjem da budemo svoji,
nikakvi gurui, nikakve pozlaćene čakre, samo ona slobodna volja. Ana i Dunja sa svojim znanjem, pogotovo meni Dunja sa anatomijom, jako, tu sam negdje i zavolela, mislim, neverovatno znanje sam dobila, ali to znanje je negde trebalo da se integriše, tako da ja mogu da kažem da moj put učenik, učitelj, stvarno je bio onako, Boga mi, sa puno i prepreka, i izazova, baš i padova. Posle, znači mi smo negdje i krenuli sa tim učiteljskim radom u vreme kada je bio COVID. Ja sam malo krenula neki mesec dana pa sam prekinula. Ja nisam mogla nikako online da radim, ja nisam se tu pronašla, nisam to mogla. I onda negde kroz par meseci krećem da radim prvo kao instruktor, a sad mogu da kažem i kao učitelj. I negde 2 godine meni trebalo da dođem na svoje, da budem autentična i mislim, ti časovi su stvarno prelepi kada prosto izađe iz vas to što vi jeste. Da, to hoću da napomenem, da sam ja imala divne koleginice, jer joga su ljudi, jer da nema ljudi ne bi bilo ni jogi. Ja sam stvarno zaista imala divno društvo i skoro mi je bio izašao video gdje Mira pokazuje neku vežbu, a Ana i Dunja je gledaju i ko veli Ana razmišlja negdje u sebi, pa sad zavisi. Tako da moram da napomenem i Miru, i Gagu, i Mariju, Nevenu, Maju, Marinu, Sofiju, Isidoru, Vesnu, od koje sam imala sam tu čast da dobijem pesmu. Vesna je za mene napisala pesmu, prelepu pesmu, nadam se da nisam nekog zaboravila, ali divna su druženja zaista bila. Tako da moja svaka preporuka, da ne volim baš tu reč, ali ajde, okej, jer ćete mnogo naučiti. Mihajlo, Ana i Dunja će zaista dati sve od sebe da vi steknete to znanje koje vam je potrebno negde za taj rad koji želite da imate, a negde meni su u životu pokazalo da kad nešto jako puno volite, imat ćete, mislim, kod mene je bilo stvarno onako dosta padova, prepreka, gde sam se ja kao Feniks stizala, negde gde je ljubav, tu je i Feniks. Ali i tada u tom periodu negde sam čula, neko je rekao da biti joga instruktor ili učitelj je najlepši posao na svetu. Ja se stvarno negde nisam mogla sa tim složiti, jer meni to bilo onako baš izazovno, ali sad mogu da kažem da zaista jeste, da je toliko plemenito, toliko lepo. Znate, kad vidite posle časa osmehe tih ljudi, to je meni, mislim, predivno, jer meni je joga vratila osmeh na lice, to je primetio moj učitelj. Jednom je meni samo rekao, Violeta, da li kao primećuješ svoj osmeh, ali ja sam neko ko je stvarno, mislim, takva sam i roditelj, takva mi je majka bila, jedna vesela žena i ja sam nekako stvarno u životu jako puno smejao, dok mi eto tako nisu se desile neke situacije pa se taj osmih izgubio. Tako da želim vam svako dobro, na pravom ste putu da postanete dobri učitelji, a Ana, Dunja i Mihajlo će dati sve od sebe. Namaste.